počinje još jedno beogradsko prelistavanje. Đaci kažu ovako, od kolevke pa do groba, najlepše online doba. I unose li malo sarkazma u to, jer online jeste naša stvarnost, to je jedno od pitanja za gosta ovog 21. februarskog prelistavanja ili u Mirovića, prvog čoveka škole Gornja Varoš. Mnogo hvala što ste tu, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Drago mi je, uvijek se odazvam što ljube. Radost je naša, posebno u današnjem danu u kome se đaci vraćaju u školske klupe i neposredna nastava najavljuje se za do daljeg. Je li to dobra vest? Pa za nas jeste u prosveti. Mi, većina kolega s kojima radim i komuniciram iz drugih škola su želeli i ranije da ne bude podele na grupu i da nastava bude neposredna svo vreme. Situacija je bila takva da smo morali malo da zaustavimo pandemiju i mislim da će da se stekli uslovi da to sad krene kako treba. Borba obeležava prvih 100 godina i zvanična jubilej je stao u 19. februar, a vi 222, pa koju godinu više, i je li bilo u ta dva veka koje su iza škole koja nije menjala adresu, ali jeste i države i ime školi teže godine od ove, ali, boga mi, prethodne? Pa, pretpostavljam da su to jedino možda one ratne godine iz Prvog ili Drugog svjetskog rata, a ovo je stvarno od Drugog svjetskog rata na ovo možda i najteža godina, najveći izazov za zaposlene i za decu koja pohađaju na školu. Rečenice treba da teku kao planinska reka, jedan je od naslova koji se direktno odnosi na prevode. Jesu li đaci izgubljeni u prevodu i kako vi razumete ono što novo vreme sobom nosi, vi nešto od đaka stariji, a kako deca koje se adaptiraju na nešto što je svima nepoznato? Pa, deca se mnogo brže adaptiraju od nas. Ja sam ubeđen da je njima ovo mnogo lakše palo nego profesorima koji im predaju. Mislim da mnogo brže idu korak sa tehnologijom i sa potrebama ovakve situacije da se držimo tehnologije radi lakše nastave. I evo, dobro, leže naslov, na raspustu nema rada preko norme, plate, naravno, u fokusu onima koji su u prosvetnoj zajednici. Šta vas još muči osim onoga što politika kao naslov daje? Pa, ja sad tu postoje razne mišljenja kolega, recimo mi smo juče imali, nedelja je bila, mi smo bili domaćini opštinskog takmičenja iz matematike i sve škole na teritoriji Zemuna, a verujem i ostalih opštine, imaju dodeljeno neko opštinsko takmičenje iz nekog predmeta koje se uglavnom održava nekim neradnim danom, subotom nedeljom. Tada kolege su zauzete ceo dan i smatruju da bi to trebalo da im se nešto i plati, međutim to spada za sad u naše redovne obaveze. Nije samo to, dešava se, naročito ovih par godina, od kad traje korona, da mnogi od nas zbog nemogućnosti da zaposlimo nekog drugog, to jest nema dovoljno učitelja, tetkica čak i tako dalje na birovu, tako da moramo da radimo i duple poslove. Ja sam nekih 2,5 meseca menjao kolegu matematičara koji je bio u bolnici. Ali ste ga menjali kao profesor matematike, nekadašnji, da ne bude zabune. Tako si imao duplo radno vreme i moralo se izgurati nekako. E sad, to je teško platiti, malte ne naplativo. Ono što radite ne može novcem da se plati. Ali zakonski. Psihološkinja govori o tome da nemaju ni osnove znanja neki koji se za psihologe izdaju. A vrlo često imamo to surovo tretiranje novih generacija, da pojma nemaju, da ne znaju ništa ni o čemu, da nemaju osnove znanja. Jesu li taj fundament nečega što će sa s protokom vremena širiti stekli u prethodne 2 godine, po vašem sudu? Mislite na đake? A na đake. Učinilo mi se da kažete da psiholozi... Da dajem samo objašnjenje naslovu koji pokazujem. Pa, svako vreme nosi svoje breme, tako i ova situacija, mislim da rešavamo je kako možemo, tako i đaci to izlaze na kraj sa tim kako mogu. Mislim da su oni željni da idu u školu, znači onaj prvi moment kad im je bilo je super, neće biti škole, to je odavno prošlo, i želja za druženjem i nekim socijalnim, mislim, momentima koji utiču na lakše savladavanje gradiva su, znači, prevazišli tu želju da ne idu u školu. Što se tiče psihologa i pedagoga u školi, ja verujem da se oni sad susreću sa mnogim većim izazovima nego ranije i na tim razgovorima sa decom koja iz raznih razloga traže njihovu pomoć,
dolaze do nekih potpuno novih saznanja, novih momenta i sami ti moraju da nađu i nova rešenja za tu situaciju, kako da im pomogu. Hajde prvo o zdravlju. Post-Covid postao unosan biznis, velika iznosi za preglede koji su neophodni. Da li vi primećujete da đaci koji su koronu ostavili za sobom imaju kakvu vrstu smetnji, da prate nastavu, neku vrstu teškoća sa kojima se do sada nisu sretali? Ja mislim, činjenica je da ne ostavljamo koronu za sobom. Znam mnoge koji su više puta preboleli, verovatno neku drugu varijantu. Lično sam prebolao koronu i imao sam problema pre nekih godina i po, sad nekih nekako meseci oporavka kasnije, i verujem da i to i njima smeta. Ali mnogo manje. Imam troje dece, moje dece, a ne školske. Svi su imali koronu i svi su na različit način preboleli i mislim da to na njih ostaje mnogo manje efekata nego na starije. Tako mi deluje. To je dobra vest. To je dobra vest. Oštar jezik, još jedan naslov. Imate li utisak da se menjao vokabular đacima u prethodne dve godine? Koronu stavljamo u fokus, pa onda iz toga ove dve poslednje godine, ko zna koji put pominjem. Jesu li đaci nepristojnijeg rečnika, no u naše doba? Pa ja mislim da nisu. Meni su nepristojni roditelji, to jest naši bivši đaci. Pošto ja toliko radim da imam i roditelja među bivšim đacima. I veći problem je u ovoj, govorim za ovu situaciju sad kada je korona, veći je problem sa roditeljima koji imaju neke potpuno dijametralno suprotne stavove. Jedni su za to da se potpuno poštuju pravila od strane svih, drugi su da se ne poštuju, da je to nešto izmišljeno. I tu dolazi, i sad mi moramo tu da balansiramo između njih, a deca slušaju svoje roditelje. Što se tiče rečnika, nisam primetio da su nešto postali bezobrazniji, da koriste loše, mislim, ružnije reči. Mnogo više nego ranije, nego uglavnom slično. Selektor veslača Srbije olimpijac daje sliku o sebi u rubrici od A do Š. Kako od A do Š vi poručujete roditeljima u ovom trenutku pravila koje moraju da budu na snazi čak i kad su neka nova privremena na snazi? Gde najviše greši? Pa pazite, mi bez obzira i mi kao profesor imamo različita mišljenja, moje kolege imaju različite stavove što se tiče uopšte cele situacije, ali mi pre svega kao državna ustanova moramo se pridržavati pravila koja nam sugerišu, koja dobijemo kao uputstvo za ponašanje đaka, roditelja i zaposlenih, i samim tim tako moramo da se ponašamo. Mislim, to i poručuje svim roditeljima da koji iz bilo kog razloga imaju neke svoje stavove, da su nam tu vezane ruke i da moramo da se pridržavamo. Znači, tačno onoga što, evo recimo, u prvom polugođu nije moralo da se nose maske. I neki su, imali smo probleme s roditeljima koji su insistirali da sva deca nose maske jer njihovo dete je ugroženo. A sad imamo obrnuto. Sad su obavezne maske, sad su problem roditelji koji ne žele da njihovo deca nose maske. I to uvek se lomi preko nas. Tuže školu, normalno to prolazi dalje ka ministarstvu, ne ostaje kod nas. Ja bih zamolio roditelje da budu savjesni što se tiče uputstava i da svoju decu savjetuju da se pridržaju pravila bez obzira šta oni u tom momentu iz nekih razloga mislili, nekih skeptičkih razloga, ne znam kako bi nazvao tako nešto. I na taj način da nam olakšaju nastavu, a i njihove deci život. Deca će se lako uklopiti. Kako se uklapaju u to da izgledaju autentično i kako se uklapaju u pravila koja škole imaju? Ovde je neki predlog za boje i modele sezone, smele boje, kraće suknje, sitan kroj, ili već promakao mi je taj red naslova. A kako se đaci oblače? Jesu li zaboravili da je škola institucija u kojoj se i na to... Pa ja verujem da je to više pitanje za srednje škole, gde je to malo ekstremnije izraženo. U osnovnoj školi se uglavnom deca oblače po uputstvima roditelja, vrlo malo ostupaju, ima i toga i sad, da neka deca malo već nastupaju ekstravagantnije i pokušaju da daju sebi na značaj i da dođu u centar pažnje, ali mislim da je to više tema za srednje škole. Da bi možda tu trebalo napraviti neku uniformnost koja je nekad bila, ako je to stav većine. Moj nije. Besplatan vrtić za svu decu. Koliko košta besplatna škola roditelje? Danas se đaci vraćaju, biće već jeste, u stvari u 9.15 zvonilo zvono za veliki odmor, ili tako? Da. Koliko košta veliki odmor beogradski roditelje? Mislite hrana? Da.
pa ne znam, možda 200 dinara, tako. Ako mislim na doručak. Mislim na doručak. I šta je preporuka? Koliko bi novca trebalo dati detetu da ni na koji način ne štrči, da ne bude ono koje će na taj način graditi uticaj i... Pa većina dece, pošto me osnovne škole je manja, deca su i u boravku pa imaju plaćen ručak. Ili čak i doručak neko od njih. A ova starija deca uglavnom se služe iz pekare. Tu je hrana, znači, nekih od 150 do 200 dinara zajedno sa pićem, nekim jogurtom i tako dalje. Tako da, mislim, ja imam jedno dete koje je u osnovnoj školi, tako da ja uglavnom ostavim 150 dinara. 150, to je. Da, toliko mi je rekla da je treba. Poverenje, lepo. Roditelji su je napustili, ali Srbija nije, ovo je potresna priča ili priča o potresnom životu koji ima već sada srećan nastavak. Devojčica iz Zvečanske poslata je na školovanje u Barcelonu. I koliko će naše dece u Barceloni sresti i šta je vaš dominantan utisak o brizi škole i nastavnika o svakome od nas? Pa, konkretno u našoj školi veoma smo posvećeni radu sa decom. Dolazi i do toga da primetimo da su neka deca i gladna, vidi se to, tako da tu u saradnji sa pekarom koja se služi našim prostorom dođemo u neki dogovor da ta deca budu, da bi posebno hranu. Dešava se da uočimo i neke nepravilnosti u radu roditelja, da su neka deca možda na neki način maltretirana, pa smo morali i to da intervenišemo više puta za ovih 8 godina kako sam ja direktor. Tako da, što se tiče naše škole, mislim da smo maksimalno posvećeni da baš deci i da kolektiv shvata da smo tu zbog dece i da je to naš životni poziv i želja da decu izvedemo na put, a ne nešto drugo. O putu je reč, kako da ne skliznu sa tog puta. Juče nekoliko ljudi oduzelo sebi život u Srbiji. Otac i sin zajedno skočili sa vrha zgrade u Boru, jedan od naslova, neću ga prikazivati. I kako vi radite na tome da deca budu mentalno zdrava, čak i kad ne dolaze iz porodica u kojima je to dominantno važna tema? Pa, rad sa decom mora bude kontinuirani mimo nastave. Znači, razgovor sa svakim detetom kod koga se ukaže bilo kakav problem, pa čak i ako u pitanju je neko vanredno ponašanje deteta koje je pozitivno. Znači, svako dete dobija priliku da porazgovara sa pedagogom, psihologom, pardon, škole. Čak imamo tu i volontera jednog, dodatno imamo dvoje psihologa, tako da imamo mnogo više šanse da pomognemo deci u svakom pogledu i da bilo, moram da kažem, da se dešava da nastavnici srpskog u svojim pismenim zadacima svoje dece primete neke takve situacije, neke ideje i da skrenu pažnju pa se sa tim detom malo više radi. To je jedan od najlakših načina da se dođe do da možda nešto škripi u i na koji način se radi sa decom? Šta je uloga, sad olakšavamo roditeljima put, psihologa, a šta pedagoga? I šta je crveniji taster za roditelja kad na roditeljskom sastanku ili susretu sa učiteljem, nastavnikom čuje vaše dete je poslato kod psihologa ili kod pedagoga? Pa imamo različita razmišljanja roditelja. Neki roditelji čak misle da to ne bi smeli da radimo. Dete sa časa pošaljemo ili je kao poslato dete da uči, a ne da razgovara sa psihologom. Pa imamo malo problema da roditeljima objasnimo da je to za njihovu korist i korist deteta. Dok imamo roditelja koji se nekad i žale, niste nikad ni pozvali moje dete, možda zašto ste zapostavili moje dete. Tako da postoje tu različite razmišljenja, to zavisi od roditelja koji su sami bili đaci pa su sami i ti imali različite iskustva. Neki dobra, neki loša. Jer neki roditelji misle ako je dete poslato kod psihologa da je poslato po kazni. Neki put pošalju i kod mene kao direktora jer psiholog je imao neku drugu obavezu. Pa ja obavim neki razgovor sa detetom istog tipa što bi uradio psiholog. Uglavnom su to razgovori i neke ideje za pojačani vaspitni rad sa tim detetom u narednom periodu. Šta to konkretno znači? Kako se dete dodatno vaspitava? Pa češće se razgovara s njim, porazgovara se s svim kolegama koji imaju kontakt sa tim detetom, koji mu predaju, kako bi bili upućeni u eventualne probleme koje dete ima, tako da na lakši način mogu da odreaguju.
Znači, u svakom slučaju, podrška je tu maksimalna. Ako treba da se pomogne i vršnjački, znači, razgovara se sa ostalom decom kako bi se tom detu pomoglo, što deca vrlo rado i urade. Mislim, oni su tu najzgodniji instrument za socijalizaciju. Svakodnevno ste u kontaktu sa decom, što svojom, što onom beogradskom, odnosno zemunskom, kao prvi čovek škole. I zanima me, da li imate utisak da kad se sretnu posle nekoliko dana pauze, kada je o susretima reč, kada se vrate sa online nastave ili sa raspusta koji je do ovog jutra bio na snazi, imaju pojačanu agresiju zbog toga što su bili kod kuće sve poštujući mere koje su na snazi? Ja možda imam sreću da sam u takvoj školi gde toga nema izrazito. Agresija postoji kod dece, ali ne da bi se nešto sad u tim momentima pojačalo. Ja verujem, pošto je u pitanju osnovna škola, da se oni druže i za vreme tih mini raspusta koji se dešavaju ove godine. Tako da nema nekog posebnog, znači posebne situacije u ovom momentu kad se oni pojave, recimo danas. Nekoliko puta pominjete to da je reč o osnovnoj školi. Kako se promene deca od osnovne do srednje i šta utiče na to da su to neki novi ljudi? Ja imam 33 godine staža i radio sam i u osnovne i u srednje, znači možda pola-pola. Tako da imam iskustva i sa jednim i drugim školama. U jednom periodu sam čak radio paralelno, pa sam upoređivo i gledao šta se dešava ovamo šta ovamo. Srednja škola ima, osim što su deca starije, imaju neke druge želje i interesovanja, u Beogradu su srednje škole nisu lokalizovane. Znači, u jednoj srednjoj školi su deca iz svih krajeva Beograda, dok je u osnovnoj školi 95% deca iz tog kraja, možda nekoliko dece putuje iz nekih roditeljskih razloga. Tako da su deca iz svih krajeva potpuno su različita i onda su potpuno drugačije i situacije koje se dešaju i problemi i one dobre stvari. Znači, konkretno u Zemunu smo, pa do skora smo bili kao da smo neka seoska škola. Znači, tako su upućeni svi. Tu su i dede i babe u toj školi, već ne znam ko unazad koliko generacija. Razumete, sad je došlo te promene, ruše se kuće, grade se ogromne zgrade i doseljavaju se ljudi i sad imamo malo drugčiju strukturu dece. Znači, i svih krajeva Beograda, ali do nedavno je bilo kao da smo upućeni svi jedni na drugi, razumete, kao porodice. Velika porodica. Sve je lako kad si mlad, kaže pesma. Šta vi kažete, šta je najbolje kad si mlad? Na čime bi deca trebalo da zastanu i je li ta poruka da ostanu deca što je duže moguće i dalje na snazi? Pa i mi bi volili da ostane. Da, bismo, ali je kasno. Tek mi shvatimo da je to najlepše doba, oni možda i ne shvate još. Pa šta znamo, sve što se dešava u tom periodu je lepo, i učenje, pa i ta iskustva, da kažem, loša iskustva, donesu neke životne pouke koje posle koriste, tako da u svakom slučaju nezamenjivo je to doba njihova. I ne treba im ga kvariti na jedan način, znači moj stav da treba živjeti s decom po njihovim pravilima. Život nam brzo menja pravila, mi se teže navikavamo od njih, oni mnogo brže. Kao što smo mi mnogo brže nešto shvatali od naših roditelja, nisu nam verovali, a to se promijenilo. Tako, nekako, eto, pošto sam iz te struke, shvatio sam da decu treba poštovati sve njihove želje i ideje, saslušati i obično su više u pravo od nas. Imaju bolje ideje. Ne znam da me razumijem. Kako da ne, izastajem da vi gledaoci čuli jer je važna poruka. Vi danas u 12.13 imate informaciju o tome jeste li treći put u trećem mandatu direktor osnovne škole. Danas je trebalo prošle nedelje, zbog ovog raspusta je pomereno. Istekom je drugi mandat direktora, to je ističe za mjesec dana, tako da kolektiv se izjašnjava danas o tome da li će ponovo biti direktor. Jasno je šta vas kandiduje za to da ruke idu u vis. Šta je neophodno za to da se neki direktor u Beogradu, odnosno Srbiji, smatra uspešnim, dobrim? Šta je kvalitet oni koji su menadžeri u školi? Različiti su stavovi po tome i različiti su svetski trendovi ko treba da upravlja nekom organizacijom, pa time i školom. Ja se pridržavam nekog, eto, mog ličnog, nešto sam iskusio u toku života, u toku svoje profesure, gledao sam razne direktore, pa se oslanjam na one najbolje stvari koje sam primetio kod njih i pokušam to da uradim u mojoj školi. Znači, neki upravljam školom tako da su svi zadovoljni, svi zaposleni, da sva deca imaju i roditelji odnos
od strane nastavnika, znači da su poštovani, da osjećaju da su tu cenjeni i da požele da dođu u tu školu, ne u neku drugu, ali isto tako utičemo i na izgradnju pravila ponašanja, na ulepšavanje životne sredine. Nekog puta smo dobijali nagradu u Beogradu za najbolje školsko dvorište, to je uređeno, znači, sa vrtlarstvom pomalo. Izdajemo izuzetno kvalitetan časopis kojim smo konkurisali za najbolji školski list u zemlji, u Srbiji. Deca se nagrađuju za sve uspehe, znači kako za odličan uspeh, tako i za sve što su postigli u toku godine. Ako su na bilo koji način prezentovali školu pozitivno, budu nagrađeni. Evo, nažalost, ove dve godine ne na taj način kao ranije. Dobijali su jednu ekskurziju jednodnevnu, sada je to dobiju knjige, pošto ekskurzije su malo smanjene. Jesu li svi đaci pogledali, ako ne, pročitali ono što u stripu Gorski venac vama znači? Moj gost, osim što je direktor osnovne škole Gornja Varoš, autor je i Gorskog vjenca u lici reči. Evo, ja samo da za Studio B jednu novost kažem, a da su ostali možda čuli. Jesena smo izdali i Luču mikrokozmosizmu. Ona imala premijeru na sajmu knjiga ovom pred novu godinu. A u pripremi je Lažni car Šćepan Mali. Srećemo se tim povodom. Mnogo hvala na dolasku. Kad opet budem mlađa, ići ću u osnovnu školu u kojoj ćete vi biti direktor. Bućete dobrodošli. Hvala, hvala mnogo. Danas u 17 će biti repriza ovog 21. februarskog prelistavanja i verujem da će funkcija kojom ste potpisani i tada biti na snazi. Direktor osnovne škole Gornja Varoš, danas u 13. reizbor, ali čuli ste sa velikom sigurnošću je taj zaključak done da će moj gost, direktor osnovne škole Gornja Varoš, Ilija Mirović, biti na toj funkciji i posle 14. Ovo je kraj prelistavanja, pogledajte ga još koji put, bilo da ste roditelji, bake, deke, tetke ili neko ko je prosto zainteresovan za to šta će mladi učiniti za ovaj svet.